Zdravo ljudi, Filip ovdje, dobrodošli na PhoneGames.Srbija. Nastavljamo Off-Road Legends. Pošto prošli put smo prikazivali bili igricu, nismo imali baš ni dovoljno goriva. Sada ćemo krenuti s punim gorivom. Najnovije vozilo, ovaj kamion. Da, stvari ovaj model. Ovo smo imali. Ovaj Hunter i ovaj Red, ali to nam sad ne treba, nećemo uključujemo zato što mnogo treba. Tako da, ajmo da krećemo na map, pa idemo na Tracker map. Ovdje samo vozimo kamion. Nema veze. Ovaj nivo je malo teži. Pa mislim da je teži, ne znam. Ne veze, ali ajde bar da probamo da ga prođemo. Inače, igrao sam ovaj nivo. Ima nekih planina uz brdica, teško je popesti se, ali nema veze. Ajmo samo krenemo da igramo. Evo. Evo vidite, ovaj duh. To sam ja igrao prošli put. Ovdje mi hauba. I što, razbijam se svuda. Op. Gume, ako vidite ove dve dole crvene su mi znači oštećene. Tako da vidite kako se drmaju. Ole! Fuck sake, opet od početka. S punim gorivo od početka, to je malo jeste zeznuto. Sad jesam zezno krizu. I ovaj ispred mene je brži, ja mu poverujem, stvarno. Što sam sada uradio bio, ne sa tom. God damn it. Sad ćemo ga zatim. Sada penjemo. Ovaj je prošao pre mene, ja ne mogu ga poverujem. Ljudi, šta me se ovo dešava? To je to, Sara. Moja greška, pritiskam ovo. Okej. Idemo sada. Za Srbiju. Ajde, akolico. Fuck sake. Sada penjemo. Ajde, malo ti fali. Idemo restartovati. Ne vredi. Stvarno ne vredi. Ja ne mogu poverovati da ne mogu pređemo glupost. Gle kako sam zaletio. Sad sam ostao bez goriva. Bez nitra, a nisam. Točkovi su mi sjebani, što znači ništa mi sad ne može izvući. Za pobjedu. Sad smo uspeli. Eksplozija. Pa ovo, ajde, to bre. Kako se to radi, ljudi. Konačno. Ali konačno, stvarno. Sad ne smijem da izgubim. Sada šta god da uradim, ne smijem da izgubim. Most. Okej. Idemo, ljudi. Ako se nalazi kraj, onda smo srećnici. Yes, tako je bre. Out of time. Šta? Best. Ne razumijem. Majko mio. Jeboti. Izgleda ne možemo pređemo ovako. Ne mogu da stignem tolikom brzinom tamo. Da, ne mogu da stignem.
Ne znam, sad ćemo probamo drugačije nešto. Imam ga na buđi. Tune, točkovi su mi prepovećani. Pa ću ih smanjiti, ne. Prednji. Će mi biti najveći, ne. Ne znam, ajde ovako ih bude. Srednji veći. Zadnji najmanji. Ne trebam veći njega. Ovo izgleda malo glupo, da. Sem, ako ovo povećamo, načisto. Ovo ćemo smanjiti, ljudi. Ovako. Dobro, fora. Okej. Kako ja pređem, ja ne razumijem. Treba to s vremenom. Ali ako uzmem ovaj, moguće je da pređem, da. Karma, moguće, stvarno. Okej. Evo ga čitavam. Okej, da bi trebalo raditi nešto. Ako je ovaj manji, može da nešto znači. Majko mila, ovo nisam uspio malo pre. Sjećate se i vi, ovo nisam uspio. Ali izgleda s ovim manjim točkom imamo bolji pogon. Nope. Zalećem ga prelazim. Da nećemo uspjeti ovo, da. Manji je pogon. Je ovo, ljudi. I bez onog pogona ja sam uspio ovo da održim. Idemo sada. Srbiju, pio, neka poginem. On je ready. Aj, majko mila. Next. Okej, garaža, izaberemo ovo. Voli me bre ovo. Ček, šta? Čekaj, trebamo... Ovdje samo kamion može. Ajde, probajte mi ovaj put. No ne veze, igrat ćemo i druge igrice. Mogu ovo da obrišem, šta mi briga. Ajde, učite se. Izgleda da onaj manji točak da mnogo zezno. Nema pogona na sve točkove, da. Evo vidite. Ostiramo. Idemo. Zalećemo ljudi. Sada zalećemo. Wow! Šta sam sve preskočio? Kako? A ne! Izgleda ljudi ne možemo ništa ručno pomoći ovoga. Koga boli ovo? Ajde pokažem im sa Hunterom ove druge. Da, s Hunterom. Ne moram nabiram auto, imam već izabran. Monster War Map.
Evo pokazat ću vam, neću time. Pokažem ovo je stvarno dobro. Stvarno dobar nivo. Vozim neki drugi auto i prevozim Boston. Lubenice. Sad ću vidite, ali i auto. Možete kada igrate da osjetite koliko je jak auto, stvarno. Sad ću vam pokažem. I ova staza su dobre, da. Možda osjetite kad igrate kako je dobar auto. Znači stvarno odličan auto. I pravo smo izgubili. Koga briga, vozimo, gledajte kako ide auto. Ma nikoga ne briga, bre. Jedno što volim, jeste da vozim moj auto. Što sam se da gazio. Šta je ovo? Što dim ide? Majko mila. Dobre ga. Ajde pokušamo ovog sam od uvijek poželeo. Evo vidite ovako kako leti auto. Sad ćemo malo da idemo napred. Ovako ga zakočimo. I da, neće uspjeti. Ali troje gorivo sam potrošio za cijelu epizodu, da. I Lubenici se dalje drži, jednog pora. Šta mi je poradilo? Ja kad sam zagledao ovo se samo. Što radim, Lubenica da do... Pa došao Lubenica. Auto ko Lubenica. Drži se. A tačno na... Imam još malo goriva, ajde požurimo. Evo ga. Idemo. Kočimo. Ne. Restart. Ne čekam da ovo padne. Ajde mi da restartujem. Imam još malo goriva što ostalo. Sada. Ovako. I ovako, trebali bi ovdje. Sad bi trebalo se zaglaviti. Ne. O, majko mila, kako anticipiram. Da, ne mogu da ga izvučem. O, ljudi, izgleda da je. O, evo ga. Izgleda nije to. Šta mi poradi, majko mila? O, ne. The fuck? To je to, ljudi, hvala na gledanju. Subscribeujte, šerujte, lajkujte, sve redom. Tako da, hvala na gledanju. Off-Road Legends, da, upravo smo slili bez goriva. Tako da, vidimo se u sljedećem snimku. Možda ne budem igrao ovo, možda da, ne znam. I vidimo se u sljedećem snimku i pozdrav.